I ko kaže da sujeta među pevačicama postoji? Mija Borisavljević i Katarina Živković srele su se birajući haljine za nastupe, srdečno pozdravile i potom nastavile, svaka svojim putem. Da bi se ljudi bavili ovim poslom, ne mogu da budu apsolutno normalni, ali to je u neku ruku i normalno, znači tako i preživljavamo i tako u stvari dobro radimo naš posao. U krevetu si mog, sve dok sanjam te, i samo usnu to meni dobro je. Katarina je u kupovinu povela majku Vericu, koja je njen najbolji savjetnik. Moja mama je došla kod mene pre par dana i izrazila je želju da krene sa mnom novo snimanje. Da. Mama, gledajte ekskluziv, kako mi je ekskluzivu? Ne, mama. Neće mama da kaže. Neće mama da kaže. Dobro. Neće ti moje buće haljine miriš onda maline. Uhvatimo lude sne. Hoći voda, hoću sve. Ja volim duge haljine. Naprimjer, moja mama voli kada ja obučem nešto kratko, da se vide noge. U butiku Čarolija nedavno je iz radoznalosti odlučila da proba i haljinu za najvažniji dan u životu. Evo sad ću reći, ovu sam probala.